Reč ima Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Hvala. Dame i gospodo narodni poslanici, većina današnjih rasprava o ovom predlogu zakona liči na literarni rad, na školski sastav, na temu Zašto volim Beograd. Kada čovek čuje šta se sve po Beogradu uradilo, naravno kada to govore poslanici većine, onda čini mi se da možemo ključ u bravu i da ništa više ne treba da se radi. Sve završeno, nema više u Beogradu šta da se radi. Ali znate vi dobro i vi koji sve to govorite da to nije ni blizu istine. I razumemo mi da vi i hvalite i predlog zakona i rad vlade i tako dalje. Vi ste skupštinska većina koja ovu vladu podržava, ali ipak treba biti malo kritičan. Mnogo toga u Beogradu nije dobro, mnogo toga nije urađeno, znate, pretpostavljam da znate, i pogotovo ljudi koji žive i u centralnim beogradskim opštinama, da imamo delove Beograda, metropole, glavnog grada, koji još nema ni izgrađenu kanalizacionu mrežu. Pustite vi tu šminku o kojoj vi pričate, naravno, treba i šminka, Beograd je glavni grad. Ali nema, ne postoje, dakle, u delovima Beograda ne postoje osnovni uslovi za normalno funkcionisanje. Nemate, govorite o prigradskim opštinama, mada nikad mi nije jasno kako može prigradska opština biti opština koja pripada istom gradu, ali vi ovde predviđate planiranje nekakvog, formiranje nekakvog javnog preduzeća kako je formulisano i u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi, to liči na jedno jedinstveno javno preduzeće tih takozvanih prigradskih opština, a vi morate ceo Beograd da obiđete, da dođete iz jedne u drugu od tih prigradskih opština, a vazdušnom linijom su udaljene svega nekoliko kilometara. Ni to niste radili. Ni to nije ono što vas zapravo interesuje, samo centar, samo krug dvojke, samo ono što želite da predstavite kao taj lepi deo Beograda. I svakako da i to treba. Svakako da treba da se privlače i turisti i tako dalje i da treba da se i licka i uređuje i sređuje, ali život u Beogradu je i život u Mladenovcu, i u Vrenovcu, i Lazarevcu, i Sopotu, i Surčinu, sve vam je to Beograd. Nije Beograd samo Vračar, stari grad, Savski venac. Nije. Kažete da ćete ovim zakonom, da će ovaj zakon da izvrši decentralizaciju. Ma neće. Kakva decentralizacija? Vi ovim zakonom samo pravite distrikt od Beograda. Vi Beograd, i to taj uži deo Beograda, izdvajate i po nadležnostima od svih ostalih lokalnih samouprava. Kaže ministar, Ustav dozvoljava da se Beogradu daju određene nadležnosti. Ustav Beograd tretira kao i ostale lokalne samouprave. Istina, u poslednjem stavu kad tog člana kaže da se zakonom mogu odrediti i neke druge nadležnosti. Ali postoji nešto što je apsolutno nemoguće. Ne možete vi, a predvideli ste ovde, reći da će Beograd sam raditi prostorni plan. Ne može. To prosto ne može ako se ne radi na nivou cele Republike. Jer ne znači ništa. Ne znam, predvideli ste i vidim pozitivno svi govorite o tome nekakve posebnu brigu o rastu nataliteta baš za Beograd. Ali to nije dobro. Treba to u Beogradu. Ali zar treba drugačije i zar treba na drugačiji način to da radi Beograd u odnosu na opštine po Srbiji koje se iseljavaju, koje se prazne, ljudi dolaze da žive u Beogradu, još kada im vi ovako ovim zakonom obećate, onda će doći će, dolazit će bračni parovi ili trudnice dva meseca pred porođaj, prijavit će se da žive u Beogradu zato što će novorođeno dete u Beogradu dobiti mnogo više para nego ono rođeno u Vranju. To nije dobro, to nije dobra politika. Kakva je decentralizacija
u tome samo što ćete već treći put ili koji vratiti legalizaciju na lokalne samouprave, na gradske opštine. Probali ste to, nije išlo. Radili ste to na nivou grada, nije išlo. Ponovo vraćate gradske opštine, opet neće ići, zato što nije problem u tome gde se to radi, nego je osnovni problem u zakonu, zakon o, je li to sad o zakonjenju, više ne može se nahvatati kako se zove, je urađen tako da ni 5% objekata ne može biti legalizovano. I džabe vi u ovom zakonu to stavljate kao neki prioritet i još kažete da je to razlog što se o ovom predlogu danas raspravlja po hitnom postupku. Naravno, tek to nema veze sa istinom i sa realnošću. Ako ćete, kažete, decentralizovati te gradske opštine, pa kako? One se neće pomeriti dalje od nivoa mesne kancelarije. Hoće li imati katastre? Neće. Hoće li imati uprave prihoda osim onih područnih jedinica? Neće. Hoće li imati policiju osim opet one stanice policije koju imaju i neka veća sela? Neće. Hoće li imati sud? Neće. Hoće li u bolnicu morati u Beograd? Hoće. Hoće li u srednju školu u Beograd? Mislim, u centralne opštine. Hoće. Na fakultet u centralne opštine u Beograd. I čime ste ih onda, šta ste onda uradili sa decentralizacijom? Niste ništa. Samo ste tim lokalnim šerifima, ovim zakonom ćete sad raširiti krila, oni su to i do sada bili i do sada zloupotrebljavali to što su predsednici opština, a tek sad kad oni formiraju javno preduzeće, pa onda tu nastane ko će biti direktor, ko će biti šef, koliko će iz vladajućih partija, koliko će tu ko ljudi zaposliti, koliko ćemo tu smestiti ljudi na određeno vreme koji će služiti za kapilarne glasove u skoroj kampanji koja predstoji. To je suština ovog zakona. To je suština ovog zakona i to treba i upravo na taj način da se kaže. Šta će vam javno preduzeće za gazdovanje građevinskim zemljištem? Imate direkciju za imovinu Beograda. Direkciju koja ima ljude koji tamo rade 20-30 godina, znači znaju posao, da li su u međuvremenu menjali stranke da bi ostali na poslu, jer su možda morali, to je nebitno, ali znaju posao, ta direkcija ima podatke o nepokretnostima, o građevinskom zemljištu, o objektima, o svemu. Kroz tu direkciju se mnogo novca zaradilo za grad Beograd i vama sad, pored toga, treba javno preduzeće. Treba vam samo partijska firma kojoj ne trebaju ovi stručni ljudi koji znaju posao, nego trebaju ljudi kao što su vam i većina predsednika opštine. Znate, to su uglavnom, ne samo u Beogradu, nego govorim i u celoj Srbiji, to su uglavnom ljudi neobrazovani, ali sa formalnim nekim akademskim titulama i onda su takvi najgori. Sad, ko je ko on? On je tamo, šta njega interesuje tamo neki direktor škole, nastavnik, profesor, lekar, taj što je stvarno išao u školu da bi stekao diplomu. Ne, on je gazda svoje nahije i on se tako ponaša. Samo im na ovaj način, ovim nekakvim navodnim nadležnostima koji suštinski ništa nisu, samo im dajete mogućnost da se još više razvija korupcija, a korupcija na lokalu je stravična i svi vi to dobro znate. Znate, ovo što se ponekad, ne znam, uhapsi predsednik opštine Alibunar, pa Grocka, pa Požega i tako dalje, to je, znate, kad treba nekome da se učvrsti rejting ili malo podigne ili tako dalje, onda se izvlače i potpuno je nebitno kad je krenulo, prvi je bio Alibunar, moglo je slobodno da se ide po azbučnom redu. Svuda vam je isto stanje. Svuda vam je isto stanje. Niti su lokalne samouprave postavljene tako da su servis građana, niti, vi ste potpuno najpre zakonom o lokalnoj samoupravi koji smo mi ozbiljno kritikovali, pa sad i ovim. Vi ste potpuno isključili, evo sad i iz Beograda, iz lokalnih samouprava, isključili ste opoziciju. Opozicija može da ima
49% odbornika u odnosu na 51% koji ima vlast, opozicija ne zna šta se u opštini radi. Zašto? Zato što ste vi smislili visoko umno da načelnik uprave izveštaj podnosi svom partijskom drugu iz opštinskog veća, a ne skupštini opštine. Pa to vam je ono po ovome što ovde na ovom republičkom nivou nam ne dostavljate da raspravljamo o završnom računu budžeta. To vam je otprilike tako. Mi ne kritikujemo radi kritike. Mi vam govorimo konkretno i vidjet ćete kroz naše amandmane šta sve treba da se uradi da bi ovaj zakon ličio na nešto. I ne možemo mi nećemo nikada, kao što smo danas slušali, recimo, ne znam, priču o Đilasovom mostu. Đilasov most, eto, uslovno rečeno, Đilasov treba Beogradu. I trebao je. Bilo je priča da li treba na tom mestu, koliko je para ukrao i tako dalje. To jeste za raspravu. Na kojem je mestu? Na kojem god. Beogradu treba toliko mostova da možete bilo gde da stavite most i u redu je. Da li je Đilas ukrao novac? To jeste za raspravu. Ali mi na isti način raspravljamo i o Moravskom koridoru. Đilas, kažu, ukrao 380 miliona evra na mostu, a Zorana Mihajlović sa Skotom 300 miliona evra na Moravskom koridoru zato što je posao dala Bechtelu, a ne firmi iz Kine koja je to radila za toliko manje. Mi nismo poput ovih danguba poslanika da vam pričamo da Beogradu ne treba Beograd na vodi, da ne treba gondola, da ne trebaju pešačke zone i tako dalje. Sve to treba Beogradu. A da li su dobro urađeni tenderi i tako dalje, to može biti predmet rasprave, to može biti predmet i nekih drugih organa, ali znači, pored tog što nam treba u Beogradu i što mi apsolutno podržavamo, mi mislimo da treba na isti način razvijati i ostale gradske opštine. Nema, ovaj zakon neće ni približiti gradske opštine, naravno, ne može svaka gradska opština imati Knez Mihajlovu ulicu, ali svaka gradska opština mora imati osnovne uslove za život. Znate, pola tih gradskih opština liči na malo bogatije selo. Nema uopšte, ne izgleda, ne, fizički ne podseća na grad. I vi onda kažete, evo sad mi donosimo zakon, pa će onda, ne znam, biti sve cvetati liti se med i mleko. Neće. Dakle, ovaj zakon, prvo, nije dobar zato što vam ne valja zakon o lokalnoj samoupravi. Vi ovde kažete da će se javnim glasanjem birati saveti mesnih zajednica. Pa to je najveće leglo korupcije i pranja para. Vi ćete da birate javno, zamislite, pozove predsednik opštine koji je socijalista. Pozove na zbor građane, na zbor građana. Pa tu će doći samo aktiviste socijalista. Nema šanse da će doći aktiviste drugih stranaka, na primer. I on će tamo sa svojim aktivistima da izabere svog predsednika ove saveta mesne zajednice i onda će on iz opštine da mu da pare i onda opština čista, a on tamo finansira lokalnu kampanju, finansira aktiviste stranaka i tako dalje. I to se dešava. Evo, završavam samo jednim primerom. Nedavno je u jednom mestu u Kuršumliji su birali predsednika saveta mesne zajednice u nekom domu kulture, a bila otvorena vrata, bio lep dan. I sad oni kažu, evo, ima ih 20, prolaze 3 čoveka nekim drugim poslom, ne pada im na pamet da svrati. I ovaj kaže, e, eno i ona, i ona, i ona, i po imence, piši i njih, i oni su sad ovde prošli i oni su za. Dakle, ne karikiram, ovo je istina, zakon vam nije dobar. Hvala. Hvala, koleginice Radeta.